fudbal, devojčice ili dečaci? Koliko golova su vam dale devojčice danas? Posle više od godinu dana pauze zbog pandemije koronavirusa, na stadionu su ponovo i devojčice. Ekipa je potpuno promenjena pošto su nekadašnje igračice ženskog fudbalskog kluba Gračanica otišle na studije ili su se trajno iselile sa centralnog Kosova. Podmladak je različitog uzrasta od 7 do 14 godina, ali im to ne smeta da igraju i daju golove. Ja fudbal volim. Ja kad sam živela pre u Sušici, ja sam stalno igrala fudbal i bila mi je želja da treniram i pre 2 nedelje me mama upisala, pošto mi se to svidjelo i sad treniram fudbal. Kaži mi, šta su ti rekli roditelji kad si im rekla da želiš da se upišeš? Pa oni su bili u čudu zato što nikad se nisam bavila i nisam ni mislila da ću da se bavim, ali oni su svakako pristali. I podržali? Da. Pa šta bih poručila, pa da dođu i da probaju. Ja iskreno nisam bila za da igram fudbal, ali pošto sam došla ovde juče i dobar je osjećaj, mislim. Jel fudbal samo muški sport ili ne? Nije, može svako god da ga trenira, i devojčice i dečaci, pošto ne može svaki sportovi da budu za dečake. Apsolutno se slažem. A jel misliš da su devojčice bolje u fudbalu od dečaka? Ne znam baš, dečaci su brži u fudbalu, a devojčice su nekako spore malo više. Ali možda su preciznije, a? Pa mislim tako. Stalno igramo sa dečacima. I ko bolje igra fudbal, devojčice ili dečaci? Devojčice. Kako izgleda to? Mislim, koliko ih pobeđujete? Pa nekad 4-1, nekad 3-2, tako. Osnivačice i treneri ŽFK Gračanica su Milena Krstić i Suzana Nedeljković, nekadašnje uspešne fudbalerke ženskog fudbalskog kluba Priština. Za svojom drugaricom, svojom koleginicom, ponovo sa igračicom, naravno, posle dugo treniranja u ženskom fudbalskom klubu Priština, opet smo nas dve na terenu, sportskom. Ali ovoga puta ne kao igračice, nego kao trenere, da. Meni je bar kao igračici uvijek bilo lakše da sam na terenu kao igračici, jel? A kao trener onda tu je veća odgovornost. Vi vidite sami, znači imamo dece raznih generacija, recimo uzrasta, i onda je teže raditi sa decom nego kao obična igračica na terenu. To je brojka od nekih 12-13 novih članica koje sada učimo, krećemo od početka, znači radimo sa njima, sad rano je još uvijek za neke rezultate, ali trudimo se, bit ćemo, naš je cilj da za godinu, dve oformimo klub i da se priključimo ako možemo nekom takmičenju. Treninzi se odvijaju svakodnevno, a devojčicama ne nedostaje motivacije i želje za igrom. Došle su, gledale su, zainteresovale su se, oprobale su se, da kažem, u tom nekom početku i tu su sada, evo, dolaze, tako da kažem, na treninge sve češće i češće. Veoma je važna motivacija za svaki sport. Motivacija, želja, sve ostalo doći će na svoje mesto. Iskusne fudbalerke Milena i Suzana kažu da već prepoznaju talenat kod pojedinih devojčica, pa se nadaju da će u Gračanici biti ozbiljnih fudbalerki. Svakako da ima i onih talentovnih devojčica koje poznaju fudbal, koje su igrale ranije sa dečacima, koji imaju neko, da kažem, iskustvo. Nije to nešto veliko, neko iskustvo, ali ima oni koji se razlikuju, koji se izdvajaju. Ima i ono, naravno, koje tek uče, koje prave te neke prve fudbalske korake, ali dobro, tu smo da ih naučimo. Ljubavi i volje za igrom ima, ali je oprema ono što ovaj klub nema. Devojčice treniraju u sopstvenim patikama i odeći. Uslovi, mogu da kažem, da nisu najidealniji. Radimo s onim što imamo, sa tom opremom. Nije na nekom zadovoljavajućem nivou, ali eto, nadamo se da će se javiti neko i pozivamo ovim putem ako neka firma ili neko ko želi da pomogne ove devojčice u opremi, doniranju opreme i lopte, svakako bi nam dobro došlo. Pa lopte, dresovi, eto, trenerke, kopačke, to je ono što je potrebno nama za rad. Ima tu i one dodatne opreme od čunjeva i tako to, mrežica koje su potrebne za treninge.
Dok čekaju donatore i buduća takmičenja, ove devojčice vredno rade. Ženski fudbalski klub Gračanica poziva devojčice koje vole sport da se prijave. Treninzi se odvijaju svakodnevno od 17 časova na sportskom terenu Dragan Džajić u Gračanici. Iako za fudbal kažu da je najvažnija sporedna stvar na svetu, za ove devojčice, kada su na terenu, nema bitnije.